Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da se srazim da zaustavite video u Sony Vegasu, na primjer, ide video pa se zamrzne slika i opet krene napred. Znači, samo uzmete neki video, nebitno koji, stavite ga ovde. Samo da sklonim zvuk. Sad, nađite neki frame. Može ovako, samo da nije, gledajte da nije blurovano. Znači, pritisnite S i sad je video razdvojen na dva dela, ali tu se ništa ne dešava. Evo, kad bi sad pustio, ništa se ne bi dešavalo. I sad idete na taj drugi deo, idete desni klik i idete ovde Insert, Remove, Envelope i kliknete Velocity i sad dobijete ovu zelenu liniju. I sad vidite ovde ovu malu zelenu tačkicu, kockicu, šta je već, ne vidim baš lepo. Idete desni klik na nju, Set to, i ovde sad možete da, ako hoćete da zaustavite, izbrišete 100 i kucate 0%. Ako hoćete da stavite da ide duplo brže, stavite 200%, ali ja hoću da se zaustavim i idem 0%. I sad, kad bi ovako pustio, ovde bi klip stao. I sad on bi tako do kraja. E sad, kako da nastavi dalje, znači da se kreće. Idete negde gde vi biste želeli da klip nastavi da se kreće, stisnete S i sad na ovaj ovde deo. Treći, idete desni klik i isto idete Insert, Remove, Envelope i idete Velocity. Sad ovde, znači, normalno je nastavio i sad da vidimo, ovde treba da stane i sad treba nastaviti da se kreće. Da, eto, to bi bilo to, nadam se da sam vam pomogao i vidimo se sledeći put. Ćao.